zobaczyć. Cio, Luda. Nie znam poszło, że mam. Ko? Tak, mera. Što je Denca, tvoje vrata u Bušane? A sprda se. Bukla sam učestvo ljubom onaj sen, ne znam zašto. Treniraš? A, izgleda. Jebi, pa nije da neću, nego mrzim. Izgleda kod ušao da ga se tuku s nekim, pa da? Meni je...